Sa, što se tiče double skula, da kažemo da su oni ispunili svoj cilj plasmanom u polufinale. Što se tiče dvojica bez nismo zadovoljni, ni Veslači, ni ja. Ovaj, međutim, ne volim da, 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 da pominjem okolnosti i, i koje su prethodile i da, da u tome tražim nikada razlog za, za rezultat koji nije nije ostvaren. Međutim, svi smo bili svedoci, znači pored pored tog peha koji su imali u u, u onog prvog dana kada kada su se prevrnuli zbog zaista više nego okolnosti koje ne mogu da se opišu kakve su bile na stazi i do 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 pucanja za, zaštitnog držača vesla. To je bio razlog što su se prevrnuli i posle 1700 metara proveli su pola sata u hladnoj i zagađenoj vodi gde je praktično bi bilo pitanje da li će da se razbole i koliko će se razboleti. Rana Miloša Vasića sa kojom je došao ovde na olimpijske igre, dan pred polaza koju je dobio, koju smo previjali, pio je antibiotike sve vreme i još da ne nabrajem, znači jednostavno nisu nam stvari u poslednjih 20 dana išle na ruku i nismo uradili ono što smo trebali da uradimo u trenažnom procesu, tako da je uvek se to rezultuje, naravno, pogotovo kad se ovakve stvari dese. A, trka koju su odveslali u, za ulazak u polufinale bila je trka na njihovom nivou, tu su pokazali svoju vrednost. A, naravno i zbog odloženih trka imali smo samo 24 sata, pošto smo imali taj peh da veslamo u repesažu, protiv ekipa koje su imale tri dana pauzu, znači opet smo ušli u, u, u lošu spiralu a, događaja, tako da jednostavno nisu se plasirali, nismo zadovoljni, naravno ja sam ubeđen da je njihovo mesto ne mogu da kažem, nikad ne može se garantuje medalja, ali njihove mesto u borbi za finale, su i prošle godine i ove cele godine pokazali da imaju tu vrednost ja verujem u njih i da će oni već na narednom takmičenju da pokažu ponovo svoju vrednost kao što su pre meseci i po dana na svetskom kupu to pokazali. Jednostavno šta da radimo? Loša stvar što olimpijada svake četvrte godine, njima se desio peh baš ovde, ali šta da radimo? To je sport dosta pehova za srpsko olimpijski a, tim, onako svi smo negde gladni a, tih medalja. Kako vi komentarišete i koliko medalja sada očekujete ovako, evo, kao deo olimpijskog tima Srbije? Kako vi komentarišete celu ovu situaciju oko medalja? Pa znate šta ja sam bio maksimalno fokusiran na naš posao i i, i zaista smo provodili u tim autobusima po 4-5 sati dnevno borba tamo sa talasima odlazak otkazane od trke tako da stvarno nisam nisam imao vremena da ispratim druge sportiste naravno da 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 kad pogledam da da mi nije prijatno što što u nekim ja sam ne samo ja, nego jednostavno znam da su to ljudi koji su sposobni da osvajaju medalje. Međutim, sport je takav da jednostavno onaj koji je drugi, treći, možda bude četvrti, peti. Znate, ko je na granici da bude peti, šesti, možda lako da bude osmi, deveti, jer ovde su svi došli na medalju. Ovde ima minimum pet, osam kandidata, realnih kandidata. Svako u njih da pitate da li si došao na medalju, mi bih rekao, jeste, došao sam za medalju. I objektivno je tako. Mislim da su razlike minimalne. Bukvalno su minimalne razlike, odlučuju desetinke, stotinke, jednostavno mala stvar koja se desi da, da ne krene sve kako treba, ona dovodi do toga. Nisam sklon tome da sada to prepisujem da ne znam nas bije neki peh, mislim da ne, mislim da jednostavno su u određenim situacijama se dešavale stvari koje nam nisu išle na ruku, olimpijske igre traju još uvek mislim da će nam ići neke stvari na ruku, jednostavno to je tako u sportu, 50% nemaš sreću, 50% imaš sreću, 10% je možda realno, tako da ja očekujem da ćemo mi na kraju doći do onog skora od 6 do 8 medalja, koliko ja intimno priželjkujem i mislim da zaslužujemo. Mislim da ćemo, ako su neki kandidati koji su bili A, viđeni za medalju, ostanu bez medalje, imaćemo neka nova iznenađenja, da nismo očekivali, dobit ćemo medalju, ja sam siguran, to je tako u sportu. I mislim da, da, da jednostavno ono što sam vidio ovde u, u selu i u našem timu, to je da je zaista jedna izvanredna, posvećena sportska atmosfera i ja nemam zaista sve pohvale i svim kolegama trenerima i svim sportistima i mislim da, da jednostavno svi rade maksimalno, daju sve od sebe, Koliko će to biti na kraju rezultata, ja se nadam 6-8 medalja, ali vidit ćemo, vole bi da me ovaj, vremene ne ispravi ovo moju izjavu imate iskustvo na olimpijskim igrama, kako komentarišete Brazilce kao domaćine, kao, pre svega u stvari kao organizatore, dosta tu nako propusti i mi novinari na ilazimo, kako je bilo sa vama, vi ste već spomenuli neke u vezi sa trkom, u vezi sa izgledom staze, kakve je vaše iskustve? Pa, Znate kako, svako veliko takmičenje ima minimum zahteva, i taj minimum zahteva je propisan od strane Međunarodnog olimpijskog komiteta. Taj minimum zahteva je ovde u suštini ostvaren, ali taj minimum zahteva apsolutno ne odgovara u mnogim stvarima optimumu. Naprimer, Veslačka staza prvi put u istoriji se ne vesla na propisanoj Veslačkoj stazi, nego se vesla na otvorenom jezeru. Znači, to je jednostavno, to se trke već 50 godina ne odvijaju na takvim mestima. Znači, to je, pitao sam zašto, pa znate, nije bilo para, to je skupo, bili smo u problemu. Znači, da li ima voda, ima voda. Da li je regularna staza, nije regularna staza. To svi znaju, ali, eto, na kraju će se podeliti medalje i neki minimum standard je ispoštovan. Mislim da je u osnovni stvari isto tako. Se tiče transporta, piše 40 minuta ide autobus, 2 sata i 20 minuta smo mi sadeli u autobusu, tri puta. Znači, to ne može se desi, u nek... znači, to sad zavisi od organizatora on je napisao 40 minuta, mislim da je dosta slično s svim osnovnim segmentima koje sam video ovde, znači jednostavno oni su zaista minimum minimuma su ispoštovali, što je dovoljno da se držali olimpijske igre, ali sigurno da ostavlja svima utisak blago neorganizovanosti, odnosno nedovoljnog standarda koji negde ipak očekujemo, da svi smatramo olimpijske igre, to je neki vrh u organizaciji izdolaze najbolji sportisti planete, trebalo bi da imaju najbolje uslove. Međutim ipak novac i verovatno teška situacija, koji su bili ekonomska, je negde se bila stvar koja se rukovodila u davanju tih tog ambijenta i svega toga što sportisti imaju. Naravno, to nije dobro zato što četiri godine su ljudi maksimalno se spremali i živeli za za ovo, onda dođeš na nešto što nije regularno. Ja bih samo napravio paralelu. Zamislite kad bi, bio, kad bi košarkaši ne bi igrali na glatkom parketu, nego bi igrali na, na makadamu tamo dole, pa malo lopta levo desno, pa kao nema veze, pa ima, imaju koševi. E, tako je pritike nama bilo na veslenju. Ali šta da radimo, ovaj, na kraju će se to zaboraviti, ostaje samo koliko je ko osvojio medalje, ko je osvojio medalju i to je istorija i ja se nadam da ćemo i biti pozitivni u tom, u tom skoru.